I pozdrav Farkovci moji, dobrodošli u moj video. Danas radimo reakciju na Clash Royale video, opet Clash Royale. Danas gledamo koji brawleri su jači u Clash Royale, Legendary brawleri protiv Epic brawlera. Ako me pitate sad ko navijam, ja javljam za Legendary brawleri. Jučer se pojavila skandinavska katastrofna vest, znači Leo Messi odlazi u Barcelonu, dolazi u pasač, zaista taj pasač previše se pojačao, malo u nogomet, sad idemo u klip. Znači prvi su ove neke kartice, ne znam kako se zovu, nemam pojma. Skeleton Army. Ako ja mislim da će pobediti Legendary karte, oni su jači, definitivno bolji, milion puta su jači to bi kad se zove među Epic kartice. Znači ovo je, kada se zove kartice? Dark Prince, znači ovo je Hunter, Goblin Drill, ovo se zove kada se varam. Znači opet ne može gledati zbog ove oči, ja moram da idem očito zaista. Executor se zove Witch, pa ovo je evo moja miljena kartica, u igricu Witch zaista najjača kartica, uključila zaista Witch, nema jača od Witch. Prince. Ovo je, kako se zoveš, Elektro Dragon mislim ne zoveš, nemate da me kritikuvate ako sam pogrešio, ne znam, nemam pojma kako se zove. Znači ovo je Bowler, tako nekako se zoveš. Da, tako zoveš. Znači ovo je Skeleton Dragon mislim se zoveš. Ovo peka, jao, i mislim neki glavni tovar će ga srušiti. Ali neće, skoro ga srušio. Znači ovo je Golem, znači vidjet ću i od mene. I od moje brojke na kanalu, što katastrofa ne budem iskreni. Farkovci moji, sad idemo na Legendary brawlera, od Legendary kartice na brawlera. Znači 31.413 damage se napravili Epic, kada vidimo koliko Legendary, zaista Legendary duplo više. Princeza sve će srušiti, zaista. Kako zoveš ove kartice, nemam pojma kako zoveš ove Legendary. Miner za ništa neka biva, budem iskreni, ovo nemam pojma kako zoveš, mislim kada se zoveš Vega Bandit. Lumberjack. Witch, Night Witch, ne Witch. No, glupa Legendary kako da mislim. Magic Archer. Koja je ova? Nemam pojma, prvi put ga vidim. Electro Wizard. Oh, Baby Dragon, šta će raditi, ne se svesti Farkovci mi. On sve će razvaliti, no tako. Ram Rider, ne Hawkminder, ne Ram Rider, da. Ram Rider, ne Ram, nebitno, like video, skrebe sam kako. Ma mislim da ovo je definitivno Legendary s Sparking, buf, ma to je to Legendary, više su pobedili, nema teoretske šance. Ma nemaju teoretske šance. Ovo je Lava Hound. Ovo je Mega Knight, moja miljena Regi, to je miljena kako igricu, poslije Witcha. 1-0 za Legendary kartice. Electro Wizard šta je? Sada 1-1. Princezak Sveger, tako 2-1 za Legendary. Znači, 2 i gleda moj video da ga snijem se probleme, ali zbog vas svaki dan treba da se vida. Morate mučno već. Ovo više ne mogu, Farkovci neki poludi. Legendary ubedljivo vode. Da, tako je, Legendary će pobediti. Sad će pobediti ovaj Epic. Ram Rider pobeđuje šta li nešto. Tu pobeđuje Witch, nema ko drugi. Što je ovo? Koja karta se ovo? Koja je jaka kartica s njima? Neka nova izlaša u Clash Royale neka kartica. Vi ste vidjeli koliko je jaka? Znači baca ko neka svinje. Znači najjača kartica u Clash Royale. Nešto sam se začudio koja je ova kartica, baš me zanima. Znači meće kartu pod borda, znači border ga drobi, nema što to. Znači tu pobeđuje ovaj kad se zove. Skeleton. Nerešeno, ubije ga naprej. Tu Peka pobeđuje. To je to, ima mega boji. Jedan je izravni su leđe i miša i poljovi. Epic kartice ne leđe. Šta je koliko ima veću brzinu. Znači koliko brže, ukupno svi, koliko vremena treba da dođe. Do pola mape. Mislim neka do pola. Princ koliko je brzo. Ide do krava. Mislim kao neka Epic će pobediti, imamo Bowler mnogo spor. I ovaj je mnogo spor, Skeleton, Dragon, mislim. I pa Peka da ne pričamo koliko je spor. Isto i za Golema da ne pričamo koliko je spor. Idu sada Legendary kartice, znači ni 2 minute neste bili potrebni za ove Epic. Znači gledajte koliko vremena snijamo ovaj video, a vi opet neste lekili video, niste su spremni. Gledajte tešku situaciju s ove Legendary kartice, rekao sam ke izgube. Pogledajte kako su sporni, znači nema teoretske šanse da pobedi ove Epic. Ja mislim kako će pobediti Legendary. Ovo nisam rešavač. Mora da pobedi Witch. Ajmo sad. Nadam se će pogrešim.
Može se pobedi Legendary, imaš samo 4 karte mislim, ili 5 minuti. O, lava, 10 sekunde. Mega Knight i mislim kad to je to. Ne, pobedili su! Epic kartice. Prežive, a? Ma tu sad neka Legendary lava. Ko više je umrao? To mene znam. Ja je umrao. I ovo će umreti. Ne, ovo će preživjeti, da ja. Ovo će preživjeti. Ovo nema šanse smrti. Ovi dvajica koji nema teretske što preživjeti. I peka preživjeti. Da vidimo da li može u epic kartice dok pobjedu zaista protiv Legendary kartice. Ova pesma je za mene za smrt, znači zaista koliko mi bolje učili da ste svesni. Bandit umira, to je to. Lumberjack umira isto po mene. Ne prežive. Nightwitch umira, nema teoretske šanse preživi, tako je. Ovo će umreti isto. Evo ova kartica nemam pojma koja. Ovo ima malo health, Elektro umira. I kako se... Ovo ne umira. Tako je. Ram Rider ne umira. Graveyard ne može se testira. To piše X. I Mega ne umira. Znači sad koja pobjeda? 3-1 za Epic. Znači tu piše winner, znači pobjeda ako ne zna engleski. Znači zaista Epic su pobedili Legendary karticem. To je bilo to od ovog videa. Ja baš nisam uživao zbog kočima, a mislim imamo sljedeći klip, na ti sami veliki pozdrav.